Stara planina, gorostas na krajnjem jugoistoku Srbije, divlja i neponovljiva raskoš lepote i tajni. To znaju oni koji žive u blizini nje ili oni koji su je posetili. Da je vide svi onako kakva zaista jeste, učinio je Vladimir Manić, učitelj iz Niša, koji entuzijazmom i upornošću čitave dve decenije krstari planinom i kamerom i fotoaparatom beleži njen životni dah, njeno postojanje i njen smisao. Suva planina je Vladimiru Maniću nepresušna inspiracija i nadahnuće. 90. godina prošlog veka učitelj Manić u želji da i sa drugima podeli to što radi, pokrenuo je u svojoj školi Sveti Sava kino-foto sekciju koja je vremenom prerasla u malu filmsku radionicu dokumentarnog nastavno-obrazovnog filma. To jedno jutro na pojatu. I minu preko kamene tamo i pogledam u vrbete nešto se bele. Jedno me jutro sudbina na reku Bistru odvede. Do devojče ubavo, ko bela vila zanosno. Vido devojče ubavo, ko bela vila zanosno. Se padoše nad brzu vodu planinsku, dok lice belo umiva, muči mi dušu očarsku. Kada sam razmišljala, gospodine Maniću, kako da počnemo ovaj razgovor, ima puno aktivnosti kojima se vi bavite unazad 20-30 godina. Rekao, ajmo od škole, pošto ste dugo u školi i napravili ste u školi nešto što je od koristi i vama, ali i školi. Radionica dokumentarnog filma. Kako ste došli na tu ideju? Da kažem, ja sam rođen na Staroj planini i tamo, pošto sam proveo svoje detinjstvo, ja sam poneo tamo i najviše uspomene, pre svega o prirodi, o ljudima Stare planine. I kasnije došao ovde da radim u Nišu kao učitelj. Ja sam hteo da tu ljubav prenesem svojoj deci, znači pre svega iz prirodi društva, predmetu prirodi društva, zatim svet oko nas, srpskog jezika i tako dalje. I tako se rodila ideja, ja sam najpre se bavio fotografijom. Tako sam deci najpre prikazivao fotografije, pa učio ih, napravili smo najpre fotosekciju. Kasnije smo došli na ideju da napravimo jednu radionicu dokumentarnog nastavnog filma koja radi već 10 godina i učimo decu kako se prave dokumentarni nastavni filmovi. To već koristimo već dugo godina u nastavi i to je pokazalo kao veoma uspešno. To je zapravo unapređenje procesa rada na neki način, nekakva inovacija. Kažu da je osnovna škola Sveti Sava upravo zahvaljujući ovome što vi radite jedna od uspešnijih škola. Pa hvala na što ste vi tako rekli. Zaista mi se trudimo da unapredimo nastavu u školi, da decu motivišemo, da
lakše stiču znanja. U današnjem svetu deca su preplavljena mnogim informacijama, međutim nastavnikova je dužnost i zadatak da te informacije kanališe na pravi način, da decu usmeri na koji način da mogu da stiču informacije, i to je zastupljeno u pojedinim predmetima, kao što sam rekao, znači sve oko nas, priroda i društvo, srpski jezik i tako dalje, ali i u starim razredima biologija, geografija i tako dalje. I od toga koliko smo mi uspeli da deci približimo to gradivo, da ih motivišemo, zavisi i uspešnost u nastavi i ostvarivanje plana i programa škola. S druge strane, opet nešto što ima veze sa prirodom i zdravim načinom života, uključeni ste i u sport, sportska sekcija koju ste osnovali zajedno sa još nekolicinom svojih kolega. Pa to je započeo 90. godina kada je škola tada zvala Edvard Kardelj. Nova je bila škola, imala je 2000 učenika. Osim nastave fizičkog, ja sam uzeo i sportsku sekciju i tako smo počeli da treniramo mali fudbal. Kasnije smo organizovali nekoliko turnira u malom fudbalu međuškolskih na nivou Niša. Učestvovalo je preko 30 škola. Moja ekipa nekoliko puta je bila prva u Nišu, ali svaki uspeh na neki način je vezan za ogromno angažovanje, za dosta vremena posvećeno deci i tako dalje, da oni budu bolje motivisani. Tako da mi smo prošle godine proslavili 30 godina sportske sekcije, stalno održavamo turnire, učestvujemo i na marskim turnirima, uvek smo negde u vrhu, tako da, kažem, sa te strane ove decu treba ne samo filmom, nego možemo da ih motivišemo i u sportu. Ovo je bio samo nekakav mali uvod u priču o prirodi za koju je zapravo vezana celokupna vaša aktivnost svih ovih godina unazad. Mesto iz kojeg potičete, imam utisak da vas je inspirisalo da sve to zabeležite, i počeli ste da beležite i dokumentarni film od samog početka vašeg delovanja je vaš izraz. Mogu da vam kažem da je Stara planina jedna od poslednjih oaza očuvane prirode u Srbiji. 97. godine maja meseca je proglašena Parkom prirode. To je najveće zaštićeno područje na teritoriji Srbije. Moja želja je bila da zabeležim ono što postepeno nestaje, a nestaju pre svega ljudi, naselja se gase, jer tamo su ostali samo starci, mladi ljudi su otišli u gradove. I ja sam hteo da zabeležim tu višegodišnje bavljanje stočarstvom, život tih staroplaninskih goštaka. Tako je nastao i moj film Kad zvona utihnu, koji je pričao o čarima Stare planine. Zatim sam od 2006. godine završio film Još samo tren, o jednom starcu sa Stare planine, Dejanacku Nikolovu, koji je i dokumentarno igrani film, ali sam ja uradio i dosta ekoloških filmova, kao što su Klikte divljine, zatim prvi film koji sam uradio je film Visok, koji je izašao 2000. godine, koji je u stvari i do sada i najuspešniji dokumentarni film o Staroj planini. I da kažem da je taj film, kasnije Ministarstvo prosvete je odobrilo disk tog filma za upotrebu u nastavi kao nastavno sredstvo, tako da sad mnoge škole u Srbiji koriste ovaj film. Zašto ste krenuli, da tako kažem, u čitavu tu avanturu? Jer sve to košta, sve to iziskuje mnogo truda i rada, i to ne može niko da plati, ovaj trud i rad koji vi ulažete. Prošle godine na promociji mog filma moj saradnik Dejan Dabić, filmski kritičar, rekao je da ovakve filmove u svetu rade velike produkcije kao što je BBC i mnoge druge. Zaista je to tako, samo jedna velika ljubav i zalaganje, posvećenost višegodišnja može na neki način da izrodi ovakve filmove, da se napravi ovakve filmove. Ja zaista nemam takvu tehniku i nemam sredstva, ali imam veliki broj saradnika, ljudi koji su zaista entuzijasti, koji mi pomažu da
na terenu snimim te materijale, ali mnogo toga sam snimio i sam. Godinama sam putovao po Staroj planini, beležio ono što se na neki način i ne samo što nestaje, nego ono što je retko, na primjer vodopade koje sam otkrio, kao što je Pijski vodopad, Čungurski i tako dalje. Nekada kada sam otkrivao te vodopade, tamo su bili nepristupačni prostori, nepoznate oblasti, a danas idu na stotine planinara da posjetite te vodopade, ne samo iz Niša, nego i iz cele Srbije. I tako sam ja u stvari otkrivao na neki način, ali je ne samo to velika ljubav, nego je i odricanje i mnogo je potrebno i vremena, ali veliki rizik jer se tamo izlažete mnogim opasnostima, jer ipak su uslovi u planini nepredvidivi, to su ipak planinska bespuća gde niko ne može da vam garantuje, znači da li ste bezbedni, šta će da vam se desi i tako dalje, ali kažem, samo jedna velika ljubav i strast prema prirodi, prema Staroj planini može na neki način da doprinese da se snime ovakve materijale. Stara planina se provlači kroz sve vaše dokumentarne filmove, barem ja tako imam utisak. Šta je to toliko zanimljivo u toj planinskoj lepotici da se vi njoj uvek vraćate? Pa onaj koji je rođen na Staroj planini, jedino on, znači, poznaje čudi planine i ta bogatstva. Ja sam uspeo da zabeležim mnoge, da tako kažem, tajne Stare planine koje recimo drugi nisu mogli ili nisu videli, kao što su recimo život divljih životinja, život ptica. Ja sam pronašao tamo pticu riđeg mišara za koju se nije znao da postoji na teritoriji Srbije, negde u maju 95. godine u klisuri Senokoške reke, ali upoznao sam i proučavao i život surog orla i mnogih drugih ptica, zatim divlje životinje. Susreo sam se i sa vukovima i sa zaista svom divljači koje tamo žive na neki način. Da bi snimili prizore iz njihovog života, trebate zaista danima da čekate u nekom zaklonu, da budete strpljivi. Za možda nekoliko sekundi kvalitetnog materijala sam ja čekao i danima da recimo nađe ta životinja i tako dalje, ili prizore na gnezu i tako dalje. Tako da kažem, ne samo ta velika ljubav, nego i iskustvo koje sam ja sticao godinama boraveći na tim prostorima, i tako, znači, došao sam do izuzetno vrednih materijala koje sam kasnije pretočio u svoje filmove. Postoje i biljke koje ste otkrili, a niko nije znao za njih. 90. godina sa svojim saradnicima Bojanom Zlatkovićem i Vladimirom Rađenovićem otkrili smo biljku Staroplaninski zvončić, za koja je bila nepoznata nauci, koja je upisana u Crvenu knjigu flore Srbije, ali i crnoplanu dunjaricu u klisuri Rosomačke reke, ali i mnoge druge retke vrste endemične, kao što su recimo pikobojka, pančićeva žutenika, koje smo zabeležili kao endemične vrste, vrste koje na neki način su i retke i koje su ugrožene, kao što recimo ugrožene i mnoge životinje, mnoge ptice i koje su pred istrebljenjem. I to je na neki način bila moja motivacija da ja zabeležim te vrste koje postepeno nestaju. I recimo evo Staroplaninski zvončić koji sam ja snimio na Babinom zubu sada više maltene ne postoji od kako je napravljeno skijalište, kako je izgrađeno skijalište. Najezdom turista je na neki način ta vrsta uništena. Biljka koja je ostajala milionima godina, tako kažem, biljka tercijarne starosti je nestala pred našim očima i u naše vreme, nažalost, kažem, krivicom današnje civilizacije. Rekli ste malo čas da pojedine trenutke koje hvatate treba čekati više dana. Eto, spomenuli ste orla i orlovo gnezdo. Kako izgleda snimanje? Koliko ste dugo čekali? Šta ste sve morali da uradite da biste uhvatili taj trenutak? Ja sam snimao mnoge ptice grabljivice, pored toga, znači, i surog orla i riđeg mišara. Da bi snimili pticu, bilo koju pticu grabljivicu, potrebno je zaista mnogo strpljenja. Te ptice, pošto su ugrožene, naravno, potrebno je da snimate u nadaljenom stojanju, jer na drugi način ne možete, da ih ne bi ugrozili. I ja sam sticao na neki način znanje i iskustvo svojih stručnih saradnika sa kojima sam u stvari i godinama sa njima snimao, tako da
snimali smo iz improvizovane čeke ili zakona i tako dalje. I zaista je potrebno mnogo, mnogo vremena da vi jednu pticu snimite. Jer oro, riđi mišar i duge vrabljivice, recimo, vide miša na 300 metara. Da bi mogli da snimite tako nešto, zaista morate da imate dosta znanja, dosta iskustva i dosta vremena da posvetite tome. Pošto ste rođeni gore, a snimili ste jedan film koji govori o izumiranju sela, je li vam žao ponekad kada obilazite sva ta sela i vidite da polako, ali sigurno nestaju? Nažalost, da vam kažem, ja sam tamo rođen i kada sam pošao u prvi razred u osnovnu školu, tamo je bilo sigurno 30-40 deca, sada nema ni jedno dete, ne radi ni jedna škola. Ostali su samo starci i polako njihov broj se smanjuje. Sigurno mi je žao, to sam ja prezentovao u svom filmu još samo tren, gde je glavnu ulogu igra čovjek koji ima 91 godinu, Dejan Nacko Nikolov, koji je bio u stvari zadnji predstavnik svoje generacije. Ja sam taj film snimao 3 godine i zabeležio sam mnogo toga iz njegovog života, a onaj igrani deo je ono kad on pričao o svom nekadašnjem životu na planini. Tako da kažem, trudim se da stalno tamo odlazim i da zabeležim te običaje, tu kulturu staroplaninskih goštaka i život koji nestaje postepeno. Uspeli ste da napravite jedan dokumentarno igrani film, etnofilm, je li tako? Još samo tren, to je film Još samo tren, o kome sam u stvari rekao i govorio. Inače, sa tim filmom sam 2009. godine na Međunarodnom festivalu etnofilma u Beogradu osvojio specijalnu nagradu i učestvovao sam na festivalu Zlatni prosek u Košicama u Slovačkoj. To je ogromno blago, evo mi vidimo i tu materijal koji ste vi nasnimili. Ima li od toga koristi? Ko to gleda, osim kada vi odete na neki festival pa pokažete, pa vide ljudi, procene, dobijete nagradu? Ima li praktične koristi od ovog silnog materijala? Ako mislite na naučnu korist, ja do sada za svoje filmove nisam neku veliku korist imao, da je to možda u nekoj drugoj zemlji gde se poklanja pažnja tim produkcijama, možda bi, ali moj cilj, ja nikada nisam o tome razmišljao, moja velika nagrada je da ljudi sve više gledaju ovakve filmove. Ja sam na svojim promocijama u Domu vojske, recimo u Nišu, imao i po 1000 ljudi je došlo na tim promocijama, recimo 2006. 2008. godine, 2010. godine, kada je bila promocija filma Klik te divljine, ali sam svoje filmove prikazivao i na mnogim festivalima, imao sam projekcije čak i na Staroj planini, u mnogim selima preko leta, kada veći broj ljudi dođe da poseti te krajeve. Tako da mi je zadovoljstvo da i naši ljudi iz tih krajeva vide takve filmove. Inače, ovakvom vrstom filmova u Srbiji se mali broj ljudi bavi. Ovo je na neki način neki žanr koji se je dosta teško da se uradi ovakvi film i da se snimi, jer je potrebno zaista mnogo vremena i boravka na terenu i tako dalje, strpljivi rad. Tako da kažem, sve manje ljudi se bavi tim poslom, ali za mene je nagrada što u školi koristim ove materijale, što svoje deci prinosim svoje znanje, što ih na taj način motivišem, jer nastavnik u školi kad obrađuje odeljenu nastavnu jedinicu, on ponekad ima teškoće da obradi odeljene sadržaje, jer nema čime. A ja sam te materijale, znači videomaterijale, fotografije prikupio godinama, tako da naša škola u stvari raspolaže sa veoma bogatom kinotekom materijala koji se koriste u nastavi. Što znači da deca gledaju to? Deca, mi skoro svakog dana, ja imam učionicu koju sam kao neku vrstu multimedijalne učionice, gde videomaterijale koristim stalno, ali mi imamo i veliku salu za projekcije sa 250 mesta, tako da prikazujemo i celim razredima, dođe i po 100-150 učenika da gleda odeljene materijale kad nešto obrađujemo iz gradiva što je recimo zanimljivo. Evo sada uskoro za neki dan imamo prezentaciju sa svojim koleginicama, tema koja se zove ugrožene životinje. Tako da, edo i tu ćemo sigurno iskoristiti materijale i veoma je bitno, deci zanimljivo
kada ja pričam o nekim doživljajima iskustvu koje sam doživeo snimajući te materijale, a inače sam ih ja i više puta vodio na Staroj planini, da posete recimo park prirode Stara planina, da posete taj etno sela, manastire, da posete gde je recimo stanište Surog Orla, da posete da vide vodopade i tako dalje. Znači, mnogo toga što u Srbiji na drugom mestu ne mogu da vide. Sve se kod vas meri godinama i u prirodi sve teče sporo, ali sigurno. Evo sada, koliko ja znam, radite jedan film za koji ste prikupljali materijal skoro 20 godina unazad. Pa to je film još nisam mu dao pravi naziv, ali želim da napravim film o tome kako su otkriveni vodopadi Stare planine. Znači, o vodi kao prirodnom resursu, ali i drugim biserima Stare planine, kao što sam rekao, ptice, ljudi, biljke i tako dalje. Zaista taj materijal sam prikupio 20. godina. To je priča o tome kako su ti vodopadi otkriveni. Najveći vodopadi u Srbiji, Piljski vodopad, Čungurski vodopad, Koprenski i tako dalje, za koji, kao što sam malo pre rekao, nekada, kada smo mi te vodopade otkrivali 90. godina, skoro da niko nije znao. A sada u ovo vreme ide na stotine planinara zaljubljenika u prirodu. Evo recimo, ja sam prošle godine vodio preko 70 planinara na Piljski vodopad i zadovoljstvo mi je bilo da im pokažem vodopad koji smo mi nekada otkrili tih 90. godina i koji smo kasnije merili 2004. godine. Taj vodopad, Piljski vodopad, ima 65 metara. Kasnije smo otkrili i Koprenski vodopad i sve vodopade koji su najveći u stvari u Srbiji. Šta vi u stvari želite, gospodine Maniću, radeći sve ovo i ulažući ovoliki trud? Gde ste krenuli i koji je cilj? Moj cilj je pre svega da pokažem vrednosti Stare planine i vrednosti uopšte prirode Srbije. Ali da se ta, na neki način, to što hoću da pokažem u stvari je želja da se ta priroda zaštiti. Da ostane i budućim generacijama. Ono što su nam poklonili dedovi, da mi na neki način sačuvamo za buduće pokoljenja. To je i taj materijal koji ja imam ima stvari, mogu da kažem, i antologijsku vrednost. Je zabeleženo mnogo toga što postepeno nestaje, a kao što sam rekao, nestaje u sela, nestaje u ljudi, ali i priroda se menja na neki način. Mnoge vrste koje su živele na Staroj planini sada ili ne postoje ili su veoma ugrožene, kao što sam rekao, ptice. Evo, na primjer, crni lešinar, orao bradan, koji su nestali sa tih prostora, nekada su tamo živeli, ali voleo bi da ne zadesi isto sudbinu, recimo, i Surog Orla, Riđeg Mišara i mnoge grabljivice, a ne samo to, nego i da bude na neki način očuvana, da budu očuvane vode Stare planine, da ne budu zagađene, mnoge biljke da budu očuvane, jer ipak Stara planina je velika riznica, jedno veliko botaničko blago koje je zaista vredno za nauku, da buduće generacije isto, znači, mogu da proučavaju kao što smo ih mi proučavali, možda će i oni otkriti neku biljku koja je retka ili je nepoznata za nauku, jer Stara planina zaista krije mnoge tajne i riznica, tajne, tako kažem, jedno od poslednjih oaza očuvane prirode u Srbiji.
Vladimir Manić je dakle više stotina sati snimljenog materijala o lepotama divljih predela, biljnim i životinskim vrstama, starim naseljima, stočarima, crkvama i manastirima uobličio u filmove koji predstavljaju raznovrstan mozaik života Stare planine i svedočanstvo za budućnost. U jednoj od recenzija o njegovom radu je napisano: Manićevo filmsko stvaralaštvo predstavlja iščupani komad srca velikog zaljubljenika u od drugih zaboravljeni zavičaj. To je svedočanstvo o rodnom kraju koje će vremenom sve više dobijati na ceni, jer su u njemu, kao u arhivskoj riznici, konzervirani i u zadnji čas sačuvani materijali o ljudima jedne planine, životu njihovom koji nestaje i prirodi koja se menja. Malo je autora u Srbiji koji se ozbiljno bave ovim žanrom sa ekološkim temama koje su prikupljene i snimane u divljim i gotovo neistraženim prostorima planina jugoistočne Srbije. Vredelo bi ih sačuvati jer su ne samo svedočanstvo lepote jednog kraja, već i opomena i upozorenje da tu lepotu neće moći da pogledaju i naši potomci ukoliko je mi ne gledamo očima učitelja Manića.